imati borbu, jer... Ne čuje, fokus je prva borba, onda poslijemo da razofakanci. Sezno ti lovi jednu dužinu od glave, ne samo u glavu, da. Da, da glavu. Znači nije ovo, i ovo ti može sezno. Da. Pa to je zbog sigurnosti na tecite, nije to sve bez veze. Znači imate to neku toleranciju od kacike. Mm-hmm. Bilo bi preglupo da je samo na kacike. Znači bilo sam, treba bi stvarni kontakt. Pa da, pa gle. Pa nešto stisnu glavu ako pođe ovako. A gle, ako ide, pa zbog sigurnosti na razloga. Kojih razloga? Hej, Kajo! Cijeli dan jeme ti, yeah.
izgubili, to je to.